Prvi put smo se sreli u vojsci. Naravno, znali smo se ovde, iz Vranja. Ja sam nekoliko generacija stariji, a onda smo u dva navrata stanovali u Beogradu zajedno, to jest bili cimer. Tako da sam ja, pored njega, učio slikarstvo, umetnost, on, pored mene, moje nauke. Mogu da kažem da sam zato i 84. godine, kada me radio kao cimer u sobi, stavio u svojoj knjizi jedan jedan crtež, to je Goran radio, ja jesam malo onako težak za portret, ali mislim da mi je pogodio što se tiče to, za to vreme. Ele, znajući se sa Goranom, ne znam da li mnogi od vas znaju da je on upisao šumarstvo i da je prvu godinu išao šumarski fakultet i pripremao se za upis primenjenih umetnosti. Pripreme su bile u školi Sergeja Jovanovića i tamo je upoznao Vesnu. Naravno, posle se sve vrtelo oko Vesne i znamo da je ostavio i dobra dva nasljednika Juka i Ogija, koji putem ih pozdravlja. Ali pored toga, vidimo da je ostavio dosta umetnosti, predano nas je napustio i počitavši Mirjaninu recenziju, vidio sam da se ona završava da je umetnost savršenstvo, a savršenstvo jednostavnost. Mislim da je Goran dosegao to. Kad sam spomenuo Sergeja, hoću da napomenem jednu malu kratku priču. Kažem, kad smo razgovarali kako se to vi pripremate, šta je, kaže, pa radimo one listove, 100, 200, 300, 500, jedan potez ili pokret ili mrtvu prirodu, a onda od tih 500 listova dođe Sergej i odvoji samo tri. Kaže, bit ćeš spreman za upis onog momenta kad spoznaš na ta tri šta je u stvari umetnost, da tu pronađeš sebe. Tako je, ja mislim, Goran u tim svojim spoznao sebe, našao sebe i ja imam četiri njegove slike i imam dva crteža, ponosan sam na to, to će biti veoma... Nadam se da ćemo ovde posmatrati ovu izložbu, da će nas negde gledajući ove njegove tragove, negde će nas Goran odozgo posmatrati svog zvezdanog beskraja. Mislim da je mogao još ostati, ali u umetnosti, kao čovjek je bio predivan, i kako mi je Vesna rekla, moram i ovo pre nego što otvorimo izložbu, da će ova izložba postavljena posumno biti organizovana na svake dve godine, s tim što će izlagati kao neki bijenale učenici i polaznici škola, radionice u koje u vremenu kada su Goran i Vesna pokrenuli tu radionicu. Ja mislim da je ta radionica na ponos našem gradu i sva deca koja su pohađala. Od mene toliko, smatrajte da je izložba otvorena, Gorane, za tebe.